Ja želim da izrazim zadovoljstvo što počinjemo još jedan veliki posao koji će spojiti za nas iz Pirota, veoma važan, spojiti Niš, ali će učiniti Pirot bliže i Sofiji. I ja već vidim dan kada će ljudi koji kvalitetno dobro žive u jednom malom srećnom gradu kao što je Pirot raditi u Nišu i raditi u Sofiji, ali i kontra, oni koji će dolaziti u Pirot da ostvaruju svoj ekonomski interes. Koridor u stvari donosi razvoj u fazi izgradnje, jer je puno ljudi upošljeno u fazi izgradnje, donosi razvoj u fazi eksploatacije, jer će ovde biti i propratnih stvari, kao što su naplatne rampe, benzinske pumpe, restorani, i naravno čini ovaj kraj mnogo dostupnijim, tako da ćemo biti sa ekonomske strane interesantni i svetu. Tako da se radujem svakom novom kilometru asfalta, zahvaljujem se i potpredsednici vlade, zahvaljujem se i koridoru, ali i direktoru Babiću, jer imamo zaista dobru saradnju i kao što je on rekao, očekujem da i neke lokalne puteve koji se naslanjaju na koridor 10, koji su eksploatisani tokom izgradnje, budu u narednoj godini sređeni, što je naravno u našoj ingerenciji, a to je velika pomoć vlade Pirotu. Hvala vam.